Dobro jutro, Blue. Blue nije obična ptica. Nikada nije naučio letjeti. Ali uskoro će otkriti koliko je poseban. Blue je zadnji mužjak svoje vrste. Ja imam vrstu. Jedina preostala maka papiga je u Rio de Janeiro. Brazil! Stigli ste u vrijeme karnevala. To je najveći tolom na svijetu. Uredit ću te da budeš neodoljen. On je kao anđel koji mi se jako približava. Stojiš mi na vratu. Oh. Mislim da im treba pomoć. Dobro, gle, ja nemam ništa s ovim. Ali, ipak nekako moraš priznati da je dobra pjesma. Neću li da tolaj. Od autora Ledenog doba. Ej, čekaj, što to radiš? Kidam odavde. Zašto? Ovi kavezi mrak. Ma prekrasno, zavezana sam za jedinu pticu na svijetu koja ne leti. Trebamo još nešto znati? Da, ja ne letim, kopam kljun i tu i tamo piškim u kavez. 2011. Opa. Na najdivljem mjestu na svijetu. Ovo je najljepši prizor koji sam ikad vidio. Naći će hrabrost. Vidiš što propuštaš? Da. Da ostvari snove. Hajde, idemo! Ne opet! Dobro je, Blue! Ti letiš! Recimo! Ne baš! Blue! Aj, ja sam posljednji od tvoje vrste! Wow! Sanja. Je meni to pauk na leđima. Ma to je list. List. Kažem ti. Nigel. Znam da nisam lijepa ptičica. Evo ti na. Rafael. Na vašu sreću poznajete Rafaela. A Rafael poznaje svakoga. Majmunčići. Luis. Misliš da je ovo sigurno? Ma niš lakše. Ali ako nešto pođe po zlu, bit će jako glasno! Jer ne čujem baš dobro svojim na glavi! Rio! Ne brini, on je profesionalac! U biti ni ne vidim dok mi je evo na glavi! Nije zgodno. Uskoro u kinima, u digitalnoj 3D tehnici.